Danas je jako bitan faktor, kao i nekad, faktor čovek, faktor doktor. Prvo moramo da ponovim po ko zna koji put, ali nikad nije dovoljno, da je pacijent zaista najvažniji i da vi kontaktom s pacijentom praktično kontaktirate sa celom njegovom familijom, sa njegovom sudbinom, načinom života i svim ostalim što čini jedno ljudsko biće ljudskim bićem. Otuda je jako važno pratiti ta savremena dostignuća, odnosno nove tehnologije, da bi mogla se primene na adekvatan način. Ja ću da kažem da je to, mnogo se priča o veštačkoj inteligenciji, ali ta veštačka inteligencija je podavno već uzela maha i danas je na jednom od prva 3 mesta u primjeni, što se medicine tiče. Konkretno, što se magnetne rezonancije tiče, ona je uzela maha oko otkrivanja, recimo, kalcifikata kod snimanja dojke kod žene i raznih tvorevina koje se mogu protumačiti čak i kao malignomi ili beznačajni benignomi u plućima. Tu veštačka inteligencija mnogo pomaže doktorima, odnosno ekspertu koji radi, da odredi da li je za intervenciju i koju intervenciju i da li uopšte treba raditi i kojim putem ići.